Ja sam se šokirao, ja sam u prošlu nedelju bio u Crnoj Gori, mi smo tad došli. Pitali smo, pošto bili smo na planini sat i po vremena od Podgorice, tamo na planini, tamo nema prodavnice. I onda smo hteli da ponesemo neko voće, koje nismo poneli od kuće. Nijedna prodavnica u Podgorici u Crnoj Gori ne radi u nedelju, ni jedna, rade benzinske pumpe. Zašto? Jer je uveden nedeljni zakon u Crnoj Gori. Možda objasnite malo šta. Znači, nedeljni zakon je zakon koji je uvela Rimska crkva kao svoj autoritet. U Bibliji postoji nedelja, neradni dan, koji se na hebrejskom zove šabat. Prema biblijskom računu vreme, to je period od petka uveče do subote uveče. Prema ovom, po Bibliji nema dani, nema imena ponedeljak, utorak, sreda, to ne postoji. To su uveli pagani prema danima, prema nebeskim telima. Sunday, dan Boga sunca, Monday, dan Boga meseca i tako dalje. Saturday. U Bibliji postoji prvi dan, drugi, treći, četiri, peti, šesti, sedmi. Sedmi dan se zove na hebrejskom nedelje ili šabat, od hebrejskog glagola lišbot, što znači ne raditi. To je period, biblijska nedelja, od petka uveče prema paganskom kalendaru do subote uveče. To je biblijska nedelja kada ne rade Jevreji. Jevreji samo ne rade na taj, na biblijsku nedelju ili na šabat i postoje neki retki hrišćani koji ne rade. A Rimska crkva, koja je naslednik paganske religije rimske, oni su uveli kao nedelju, pagansku nedelju, dan Boga sunca. To je ova nedelja koju danas imamo. To je paganski dan odmora, kao obožavanje sunca, ali Rimska crkva je sebi daje autoritet da je ona to uspostavila. I u državama u kojima je zabranjeno nedeljom da se radi, to znači da u tim zemljama je Rimska crkva ima autoritet. Gde god se uvodi nedeljni zakon da se nedeljom ne radi, to znači da je ta država pod kontrolom Rimske crkve. Znači Crna Gora je tehnički sad pod kontrolom. Crna Gora je bila za vreme prethodne vlasti, ali mi moramo da razumemo ko je nije otimao